Kruzne, Bogojavljinsko plivanje na Dunavu u Kladovu ima tradiciju dugu bezmalo dve decenije, a u 19. izdanju prvi je do časnog krsta stigao Aleksandar Babucić. 29-godišnji fudbaler Đerdapa ponovio je uspeh od pre dve godine, jer je ponovo bio najbrži u konkurenciji 18 odvažnih plivača, koliko se nadmetalo na stazi dugoj 33 metra. Osvojio je zlatni krst, ikonu i u duhu viteštva odrekao se novčane nagrade u iznosu od 15.000 dinara u korist kladovskog udruženja osoba sa invaliditetom NADA. Pobednik nije krio zadovoljstvo nakon što je časni krst izvadio iz vode velike reke. Izgledao je super, svi smo puni emocija. Znači, ovo mi je drugo pobedi, čestito mi svima, svi smo se dogovorili ekipno da nagrada novčana ode u dobrotvorne svrhe društvo NADA, čestito mi svima, hvala ljudima i što su došli. Učesnici bogojavljenskog plivanja u vodu su skočili sa palube broda Đerdap 2. Sa njima je po 16. put bila i Svetlana Vuković, prošlogodišnja pobednica. Posle velikog broja zaveslaja drugo mesto zauzeo je Nebojša Klincovljević, dok je treći bio Slaviša Jovanović. Odvažni momci koji su ispoljili humanost na delu jer su novčane nagrade u iznosu od 10, odnosno 5.000 dinara donirali društvu NADA. Pretprošle sam bio prvi, prošle nisam plivao i sad ponovo je drugi. Osećaj. Odličan. Treći, Slaviša Janković. Kakvi su ti? Treće mesto, pa dobro, druga godina, treće mesto, okej. Dogovorili su se da ćemo u dobrotvorne svrhe i to je to. Lepo je učestvovati. To je to šta da kažem. Vi ste pravi vitezovi, hvala veliko. No, hvala i vama. Sa Dunavskog keja na plus dva stepena uz udare košave plivača je bodrilo oko 2000 kladovljena. Pre tradicionalnog nadmetanja održana je litija od hrama Sveti Đorđe do Dunavskog keja. Pokrovitelj takmičenja je lokalna samouprava, a darodavac Zlatar Auro. Priznanje plivačima uručio je Saša Nikolić, zamenik predsednika privremenog organa opštine Kladovo.